Kažete mi kako se živi ovde u selu? Pa kako, fino. Pa dobro, nije loše što. Svi imaju penzije. Hoće li mladi da rade po ispredu? Rado je to, ono, samo mladi rade ovoj stari zarezaši. A vi ne možete više? Ma mogu, ja sam sam, ja sam sam, radim 5-6 hektara. Imate sve ove infrastrukturne stvari? Struja, voda... Pa sve, struja, voda, vek. Asfalt. Nemate kanalizaciju jedinu? Pa ne može, znaš, to kod nas nema da možda uspe. Mi smo sve pod kamik, rade sve kamik. Nema to je da možda se ukopa uopšte. Da. Ne može, mi kad smo vodovod... Pa da, vi ste, evo je Belava, sve da, u kamen. Sve, sve u kamen, to je selo, to sve, to je kamenje, su sve vadeni, gledaj. Da. Od čega domaćinstvo žive ovde, od poljoprivrede? Pa, i od penzije? I od penzije, od poljoprivrede. Dobro, ima ovija nekoliko dečaka koji su po 25-6 godine, oni prvo opredelili se na... Hoće li se vrate da rade, a? Pa tu ne rade u preduzeće, nigde tu se čuvaju krave, ovce. A što kažu da se vi razlikujete, vi veliki suva dole? Pa znaš što, ono, nemoj da kažeš, i ti si suda išao, te čivliki rasnica se mrze, kostori, blato, ne da se mrzimo, ono kada se bijemo, nego sve kao ovo. Oni su malo zavidni na nas, naše selo kao u krug, ne glanjino to otkude počinja pa dole do drugi. I oni se ne vide što kao ti je u nedlju dana pojednuš. A mi smo tu u krug i svako večer, te svaki dan tu, bar po 10 čoveka, se čuje se novosti u selo, koji se stepa, koji se manjuje sa ženom. Bliski se zajedno? Sve zajedno. A oni imaju, koji će sad od zgore da ide u prodavnicu dole, oni tu dolaze u prodavnicu.